Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i u današnjem videu sam hteo da vam pokažem, mislim, ja sam ovde u ovoj mojoj kući, malo se odmaram od onog rata sa skibidi toaletima, ali dok sam spavao, uspeo sam da čujem tu njihovu pesmu, ne znam kako. Tako da mislim da je skibidi toalet ovde negde, u mom podrumu, baš ovde. Tako da, hteo sam da postavim neke kamere ovde, da vidim da li je to zaista istina. Da vidim da li zaista taj skibidi toilet živi u mom podrumu. Stavit ću ovde. I sada ćemo da postavimo ekran da možemo da vidimo šta se dešava to u mom podrumu. Non stop se budim zbog tih zvukova skibidi toileta, to jest zbog tog njegovog pevanja. Tako da, verovatno je on u mom podrumu. Tako da, evo ovde imamo pogled na podrum, na stepenice. Možda bi trebao da postavim još jednu kameru ispred kuće. To je to, gotovo postavljena je i ta kamera i sad možemo da vidimo lepo sve. Ovo je znači moja kuća. Ispred moje kuće, ovo su stepenice od podruma i ovo je podrum. Brzo zatvori vrata. I ljudi, sada je vreme da čekamo, da vidimo šta će da se desi. Možda se nešto čak pojavi i ovde ispred kuće. Znam da su se pre pojavljivale one WC šolje ispred kuće, ali sada se ništa čudno ne pojavljuje, već je tu izgleda taj skibidi toilet. Ništa, ovde ću možda ja malo da prispavam i možda ćemo nešto da uhvatimo. Dosta je bilo spavanja, ajde da vidimo šta se dešava ovde. Ništa. Pojavila se WC šolja. Pojavila se WC šolja. Pojavila se WC šolja ovde dole u podrumu. Ovo je moja kamera inače. Da, tačno sam znao da će nešto da se desi. Tačno sam znao da će nešto da se desi. Tačno sam znao, glupava WC šolja. Kako da je pomerim odavde? Mogu nekako da je uzmem, mogu bre da je uzmem. O, lala, razvalio sam je. U stvari zašto? Ajde, ostavit ćemo je ovde. Ne znam šta da radim, ljudi. Ako opet čujem taj skibidi toilet, ja ne znam šta ću da radim, stvarno ću da poludim. Stvarno me previše opsedaju. Ne znam, evo vam ga. Evo vam, zatvorio sam vrata, pa nek se to, možda ga je udarilo nešto. Kako god, ispred kuće nema ništa. Ovde nema ništa, ovde nema ništa. Ne znam, idem ispred. Da, ispred je skroz normalno. Nema nikog. Nema apsolutno nikog. Možda ovde nešto, ne. Nema bre ništa. Apsolutno nikakva čudna stvar nema ovde. Ej, možda ću da sedim ovde malo. Da posmatram kuću, jer možda neko se pojavi tamo u mojoj kući, mislim. Skibidi toilet ili tako nešto. Šta će ovde WC šolja, brate? Gleda tačno na mene. Izgleda odavde izlazi taj skibidi i gleda. I zato ga ja čujem. Odakle ova krv ovde? Jel od mene? Ja mislim da je od mene, da. Ljudi, ja mislim da ga čujem. Ali ne znam odakle. Gde si, glupavi? Ja možda sam čak i poludao, ljudi. Još je kasno napolju, ja ne znam šta se deša. Iz moje kuće se to čuje. Iz moje kuće se to čuje, ljudi. Iz moje kuće je to. O, ne, jel ima nešto ovde? Nema. Ne. Idi, bre. Glupavi toilet. U mojoj kući. Neće valjda da me napadne, samo je stajao. Samo je stajao. Ušao je. On se pokreće, ljudi. On se pokreće. Otvorio je vrata. Evo ti, lele, jel moguće? Kako me, nisam očekivao da će da dođe. Lele, nisam očekivao ovo. Evo ti ovo, ne znam gde mi je pištolj. Nisam poneo onaj pištolj. O, ne, kako ću ja sad da se borim protiv ovog jednog. Bez onog pištolja ja ne mogu uopšte da se borim protiv skibidi toileta.
Ja ne znam šta da radim, ljudi. Ne znam šta da radim. Lele, ovo krenulo na mene. Lele, pogodio sam samog sebe. Evo ti bre, glupavi skibidi toaletu. Brzo idem ja nazad u kuću. Brzo nazad u kuću. O, nije mi ovo kuća. Brzo nazad. Gle, uništio mi je sve kamere. Glupavi toalet. Glupavi skibidi toalet mi je uništio sve kamere. Moram da pozovem kameramena, baš me briga. Slušaj, hvala ti što si došao, znam da, da si ti na odmori, da sam ja na odmori, da se odmaramo od tih skibidi toaleta, ali oni mene neće da ostave na miru. Stvarno, sve sam pokušao, ali oni mene neće da ostave na miru, tako da molim te, mi nekako pomogni da se rešim njih. Hoću! E pa hvala ti, ajde, znači stiže vojska, jel da? Da! Odlično. Ajde onda, moramo da ga sačekamo. Ljudi, stigla je konačno vojska. E, sada je vreme da prizovem nekako onog toaleta i da ga mi svi uništimo. Dosta mi je bilo tog toaleta, više ja ne mogu da živim sa njim jer me non stop opseda, proganja. Ali on sad nestao. Sada će kameramen da misli da sam ja lud. Joj, neće li da se okrenu protiv mene. Ne, šta ćemo sada? Oni će misliti da sam ih zezao. Slušajte, nisam vas zezao, stvarno je ovdje negde skibidi toilet. Tako da sačekajte da se pojavi, molim vas. Jel čujete vi tu muziku? Tu je negde. Tu, eno ga tamo. Eno ga tamo, ljudi. Idemo brzo, evo ga, brzo uništi ga. Brzo ga uništi. Ne, ovo je onaj jak. Ovo je onaj jak. Ne, on je jak. On je jak. O, ne. Neće valjda. Čekaj bre, ako pobedi... Ako pobedi, uzet će ceo grad. Brzo beži. Jao, gde da bežim? Lele, gde me je bacio? O, ne, gotov sam. Au, ne mogu da se pomerim.